to ispiranje vrelovoda koji smo mi izvršili zamenu u toku leta. Znači, počela je prozivka, ispiranje, radijalac, usto treba da krene i centar za ispiranje. To ispiranje traje na tri ciklusa, ali od ponedeljka će početi punjenje sistema, znači stambene zgrade i individualne kuće pune se sa sistemom, znači vode i drvo, građani normalno da obrate pažnju na svoju instalaciju da je, da je ispana, pošto je u pitanju, će biti punjenje pod pritiskom. Tako da na taj način želimo da građani skrenemo pažnju da ne bi nastale neke štete u stanovima kuće. Kao alternativa gasu, opredelili ste se za mazut. Da li ste ga nabavili, koja je inače cena mazuta, koliko on poskupljuje proizvodnju toplotne energije i da li će to uticati kasnije da i vi tražite poskupljenje cena? Pa, mi smo u završnoj fazi što se više mazutne kotlarnice, tako da će igorionici biti spremni na mazut koji nisu radili, već kao što je poznato, na 15. godina i sigurno se nadamo da će to sve dobro da funkcioniše. Imamo izvesnu količinu mazuta, normalno da ćemo pred kraj meseca još da kupimo, ali iskreno da vam kažem, očekujemo ipak da bude bar početak sezone dovoljno da krenemo sa gasom. Tako da nadam se da nam neće trebati mazut. Ako bi bila proizvodnja, odnosno proizvodnja toplotne energije na mazut, mazut je kao energent u odnosu na gas skuplji do 30%, tako da bi to bilo baš onako veliko opterećenje za toplanu sa stanovišta financija, ali nadamo se da nećemo celu sezonu se grejati na mazut, možda neki kraći eventualno period. Do sada još niste tražili poskupljenje cena. Da li će tako i ostati? Nismo tražili, kao verovatno ste vi čuli da je došlo do skoka rasta cena gasa. Mi već pravimo neke kalkulacije, ali nadamo se, trudit ćemo se nekom racionalizacijom troškova kod nas koji izvesno provodimo izvesno vreme da izbalansiramo to povećanje, ali u svakom slučaju ne mogu obećati onako 100%, ali mislim da će to sve biti u nekim normalnim granicama. Šta konkretno znači racionalizacija troškova? Pa racionalizacija od troškova u smislu korišćenja sredstava, znači od trošenja tih sredstava, znači smanjili smo mnoge izdatke koji su nepotrebni bili izdatci, tako da smo se trudili da na efikasan način uradimo remont postrojenja i tako dalje, tako da što manje sredstava da ih potrošimo. Mi smo obavezni svaka tri meseca podnosimo finansijski izveštaj i gradskoj kući i našem ministarstvu, tako da je već pokazan, mislim, to plan je bilo uvek pozitivan rezultat, ali sad je dobit nešto veća nego prethodni godin. Tako da, na kraju godine će sigurno biti lep rezultat.